Na početku da vas, dragi moji, pozdravim. Veliki pozdrav za sve čitaoce magazina Aura, kao i za sve pratioce portala aura.ba. U ovom obraćanju reći ću vam o magičnim danima u februaru, pa da ne bismo dužili, možemo odmah početi. Februar mesec ove godine donosi nam dosta mirnu i finu energiju, kada je reč u stvari o energiji. Savetujem da u toku ovog meseca započnete neki novi posao ako ste već imali u planu, ali s tim da započnete samo posao koji je usko vezan za novac, to jest platni promet i transakciju novca. Ostali vidove posla ne bi trebalo započinjati u ovom mesecu. Februar je inače mesec ljubavi, stoga ga treba iskoristiti da svoje drage osobe, partnere, obradujete nežnošću, pažnjom. Pokloni ništa ne znače ako je ljubav i pažnja od srca. Mesec februar je namenjen i vinogradarima, stoga preporučujem da vlasnici vinograda obiđu svoje vinograde i da svaki čokot koji se nalazi na početku i na kraju reda zaliju crvenim vinom i zasaditi jednu kalemljenu ružu. Kada su u pitanju dani za tekući mesec i kako će se oni odvijati na naš zdravstveni deo, upravo ću vam predočiti. Od 1. do 8. februara moguća je napetost, blaga kostobolja, kao i blagi problemi sa grudnim delom. Od 9. do 14. februara energije će uticati najviše na zglobove, pritisak i napetost će se malo povećavati. Kada je u pitanju od 15. do 18. februara, malo jači energetski talas će biti, a kod nežnijeg pola su moguće i ginekološka dešavanja. Od 19. do 24. februara to su reumatski dani koji će uticati na većinu osoba koji imaju problema sa kostima, takođe moguće i blaga ošamućenost, znači dešavanja sa glavom. Od 24. februara, kasno popodne, nastupaju energije koje će povećati rad štitne žlezde, povišen pritisak, psihološki sindrom će se malo povećati, kao i problemi sa glavom. Ovaj energetski talas trajaće sve do 2. marta. 14. februar je inače Svetski dan zaljubljenih, koji ja i ne računam ništa posebno za praznik, jer se tada, to jest tog dana, u pravoslavnim hramovima slavi sveti velikomučenik i stradalnik Valentin. Ja vama preporučujem, dragi moji, da volite svaki dan, 365 dana u godini, kao i svaki vaš minut u životu da vam bude ispunjen ljubavlju i suncem obasjan. Volite svaki dan, jer iz ljubavi se rađa tako fina, pozitivna, jaka, magična energija, koja vas može podići do univerzuma, jer je ljubav nije samo jedan dan. Dragi moji, želim da budete zaljubljeni, veseli, srećni, da širite pozitivnu energiju svuda oko vas, jer kako dajete, tako će vam se i vratiti. Iskreno vas voli vaš Zoran Šumadinac.